Ja sam Darija Madić, imam 9 godina. Živim u Pirotu. Kako ti se dopada ova sekcija? Pa, mnogo mi se sviđa, zato što igramo balet, a ja inače volim balet i jako mi se sviđa. Ovo je prvi put da učestvuješ na nekoj takvoj sekciji? Ne. Ne? Jesi i prethodnih godina učestvovala? Pa, jesam. I jel planiraš da nastaviš da se baviš plesom? Da. I šta si sve novo naučila? Pa, naučili smo puno lepih koreografija, naučili smo da radimo koreografije. Hvala ti puno. Ja sam Aleksandra. Aleksandra, koliko imaš godina? Imam 9. I jesi se bavila plesom i ranije ili si sada tek počela? Pa, bavila sam se plesom i ranije, da. I kako ti se sviđa ova sekcija? Pa, i prethod i prošle godine je bila isto baš... Onako, baš mi se sviđa zato što učimo i nove vežbe, i nove koreografije. I nekako, mislim da je lepo zato što se bavimo plesom celog leta. Pa je li ti zanimljivije ove godine ili je prošle bilo zanimljivije? Pa ja mislim da, s obzirom da je sad počela ove godine, ja mislim da će i ove godine biti baš zanimljivo. Ćao, kako se zoveš? Ja sam Milijana Đokić i imam 9 godina. Milijana, kako ti se sviđa na ovoj sekciji? Mnogo mi se sviđa jer igramo balet, a to je moj omiljeni ples. I šta si sve novo naučila? Pa učili smo puno koreografije i to mi se mnogo dopada. I ovo je prvi put da učestvuješ na ovoj sekciji ili si i prethodnih godina učestvovao? I prethodne godine sam. I znači dopada ti se pa si ponovo došla, je li tako? Da. Hvala ti puno.